Tako je, završio sam muzičku školu drugu godinu. Svakako planiram da nastavim da se bavim muzikom, sutra akademija i da savršavam svoje znanje. Najveća želja. Postoji li neki orkestar, neki skup dobrih muzičara gde bih ti htela u budućnosti da zasviraš, da budeš njihov član? Pa htela bih da budem član Narodnog orkestra ETC. Akademiju u Nišu. Takođe imam svoje učenike, s kim radim stalno, naporno. Dakle, već se baviš edukacijom mlađih. Tako je, da, prenosim znanje.